Grad Užice je odlučio, pošto je jesenji raspust od danas u toku, da pošalje mališane iz našeg grada, do duše i one malo starije od 5. do 8. razreda, na Zlatibor par dana, tačnije 4 noćenja, 5 dana, vraćamo se u nedelju. Mi smo kao njihovi vaspitači pripremili dosta atraktivnosti i aktivnosti za najmlađe i naravno za ove starije od 5. do 8. razreda. Obezbeđena je i vožnja gondolom i još pojedini sadržaji koje svi naši sugrađani znaju da postoje na Zlatiboru. Tako da se nadamo da će deci biti prijatan ovaj boravak.